Poštovani građani Republike Srbije, ovo je novo dnevno obraćanje poslanika Dosta je bilo iz Narodne skupštine Republike Srbije, koja je suspendovana i koja je protivustavno su uzete nadležnosti. Jedan čovek ih je preuzeo na sebe i praktično maltretira i življava se nad nacijom svakodnevno. Objavljene su mere vlade za pomoć privredi u vreme krize. Paket vredi nekih 5 milijardi evra, kako je to predstavio ministar finansija. Detaljno smo pregledali taj paket i mogu samo da kažem da se vlast i veliki deo opozicije međusobno utrkuju u glupostima koje će da izbace pred građane Srbije. Deo opozicije, recimo, predlaže da vanredno stanje trebalo uvesti još ranije, pa su takođe predložili paket mera koji bi koštao milijarde evra. Evo je sada vlada izlazi sa svojim nerazumnim paketom, a u stvari ono što je privredi Republike Srbije potrebno, ono što je građanima potrebno, je da hladne glave odgovorno i trezmeno pogledaju šta se dešava, shvate da je ovo vanredno stanje koje je protivustavno uvedeno potpuno nepotrebno, da je to ono što ubija privredu, da je policijski čas koji su uveli u stvari to što ubija privredu, zatvaranje države cele nacije u kućni pritvor, da je to ono što ubija privredu, da panika i strah koji se svakodnevno šire preko konferencija za medije i pre svega sa naslovnih stranica Informera i sličnih blatoida, da je to ono što ubija privredu. Ne postoje mere koje moguće doneti, koje će zaštititi privredu od zatvaranja države. To jednostavno nije moguće. Ove mere su okrenute s jedne strane ka populizmu, da daju svakom građaninu starijem od 18 godina, kako kaže vlada, po 100 evra. Ne razumem, a šta je sa građanima mlađim od 18 godina? Šta je sa onim koji imaju decu? Zašto svako dete takođe ne dobije tih 100 evra? Da bi smanjili valjda sa, pošto nas ima negde oko sada 6 miliona, kako stvari stoje, milion građana je već napustilo zemlju, tako da je ovaj zvaničan broj više je postao besmislen. Znači, da smanje to na nekih otprilike 4 miliona ljudi, tako da izdatak od ovoga bude 400 miliona evra. A zatim drugi deo da poklone na ime plata ostatku i da veliki deo posvete tome da preko Fonda za razvoj i drugih državnih instrumenata ponude privredi kredite. Kad malo pogledate ceo paket mera, u stvari radi se o pokušaju da se odlože poreske obaveze, tako da privreda će naredne godine morati dodatno da otplati tih 5 milijardi evra koje država sada velikodušno poklanja. Ja ne znam odakle misle da će privreda, nakon što je zatvorena ove godine, iduće godine moći da vrati tih 5 milijardi evra. Vlada očigledno, a nažalost ni opozicija ne razumeju, da kada vas uhvati panika i histerija i zatvorite zemlju, ono što vam se desi je ugrozite dužničko-poverilačke odnose među svim privrednim subjektima u Srbiji. Niko nikome ne plaća fakture, ne plaćaju se računi i to onda dovodi do toga da više niko nema novca. Jer veliki deo privrede funkcioniše na bazi te tekuće likvidnosti gde moraju da se plaćaju fakture i računi da bi privreda nastavila da funkcioniše. Ovo nam se desilo za vreme bombardovanja 1999. godine i nakon bombardovanja došlo je do kolapsa privrede, jer su narušeni ti dužničko-poverilački odnosi između privrednih subjekata. I praktično kolektivno je privreda otišla u stečaj. I to izgleda svima tada odgovaralo, pošto na to se nadovezala posle toga pljačkaška privatizacija i svi su bili zadovoljni. Ne možete ovim merama da zakrpite zatvaranje države i privrede. To je nerazumno, to nije moguće. Ni jedna druga država nije u potpunosti zatvorila svoju privredu. Ni jedna nije uvela ovakve drakonske mere zatvaranja građana u kućni pritvor. U određenim oblastima koje su bile krizna područja jesu uvedene jače mere, međutim, nigde na ovakav način za celu teritoriju Republike Srbije. On nam jasno govori da predsednik SNS-a u stvari zloupotrebljava vaš strah, strah građana od virusa, i da to koristi, da prekrši Ustav, suspenduje Skupštinu,
praktično izvrši državni udar i na sebe preuzme sve njene nadležnosti, a onda nastavi da se histerično i življava nad građanima, da ih maltretira, da ih drži u kućnom pritvoru i time pravi ogromnu štetu. Najveću štetu će imati domaća privreda. Ovi subvencionisani strani privredni subjekti koji zapošljavaju motače kablova po Srbiji neće imati posledice. Imate i izveštaje sa terena, mnogi od nemačkih kompanija koje zapošljavaju te motače kablova po Srbiji, dolaze im po 400-500 zaposlenih posao i nikakve mere nemaju unutar tih fabrika. A s druge strane nama objašnjavaju kako navodno skupština ne može da se sastane. U Beogradskoj areni je predsednik SNS-a sa 350 aktivista pripremao pakete kao pomoći penzionerima, u stvari predizbornu kampanju SNS-a, a da nije mu smetalo da se sa njima sastane, a tobože skupština ne može da se sastane. Znači, imamo protivustavno suspendovane skupštine, ni jedna jedina zemlja na svetu ovo nije uradila. Interesantno mi je da po društvenim mrežama kruže argumenti kako je kanadski parlament sam sebe suspendovao. Pa ja stvarno ne znam, ako išta razumete o tri grane vlasti i o podeli među njima, onda razumete da parlament može sam sebe da suspenduje na neko vreme kad utvrdi parlament da postoje razlozi za to. Ono što ne može je da troje ljudi odluče među sobom da konsultuju Vulina i da onda na osnovu onoga što im je on rekao zaključe da skupština ne može da se sastane, pa onda je suspenduju i na sebe sami preuzmu nadležnosti skupštine. Ono što posebno zabrinjava je da se samo 8 narodnih poslanika odazvalo ovom pozivu DJB da zahtevamo da se vrati Srbija u ustavni okvir, da elita gromoglasno ćuti, elita pod navodnicima, da niko ne govori o ovome u strahu od virusa. Tragično je da opozicija ćuti o ovome. Da opozicija u stvari opravdava vladu ovim nerazumnim merama koje dovode do gašenja domaće privrede i opšte histerije i ludila u Srbiji. Da vam kažem svima, ovo vam nećemo zaboraviti, ovo ovako neće proći. Znači, poslanici imaju ustavnu obavezu, položili su zakletvu da štite Ustav Republike Srbije. Vlada donosi, odnosno objavljuje nerazumne mere, pritom ne obaveštavajući građane, da u stvari da bi tih 5 milijardi evra mogla da potroši, mora skupština da zaseda i da odobri ili ne odobri ove mere koje vlada predložila. Znači, ovo je jedan skup potpuno nerazumnih poteza. Još jedna poruka za penzionere, ovo je jako značajno. Imali smo protivustavno otimanje penzija. 4 godine država je oko 200 miliona evra godišnje otimala od penzionera. To mi je ukupno 800 miliona evra. Sada država, koja kaže da nema para, da je bankrot, ima 5 milijardi evra da podeli građanima Srbije. Deljenje preko Fonda za razvoj je posebna priča. Kad sam bio ministar privrede, utvrdio sam da je preko Fonda za razvoj bačene su 2 milijarde evra. Da je novac uglavnom išao partijski povezanim kompanijama, između ostalog i Čeda Jovanović iz LDP-a je tražio kredit koji sam mu zaustavio, je tražio 2 miliona evra za svoje poslovne poduhvate. Pronašli smo recimo u Fondu za razvoj da su kredite dobijale kompanije, odnosno perionica kola, automobila koja je otvorena na drugom spratu poslovne zgrade. Niko ništa nije proveravao. Pa kad dobijete kredit na 5 godina, u prvoj godini svi vraćaju kredit, u drugoj pola vraća kredit, od treće godine nadalje nikoga ne vraća. Ono što će se desiti preko Fonda za razvoj sa ovim ogromnim novcem je završit će kod partijski povezanih kompanija. Iskoristit će ovu krizu da normalan biznis, preduzetnici u Srbiji u stvari ugase i da im preuzmu posao. Ovo se inače dešava i na svetskom nivou. Kad god se napravi opšta histerija i panika, dolazi do pada vrednosti kompanija, a onda bankarski globalizam, banke i velike korporacije
koje su vlasništvo praktično tih istih ljudi, onda sa tim svojim kreditima kreditiraju one koji su im, koji im odgovaraju, ubijaju ove ostale i onda dolazi do promene vlasništva preko krize, tako da očekujemo da će se to sigurno desiti i ovaj put. DB redovno prati sve što se dešava u svetu. Sva priča oko koronavirusa, slušamo lekare, mi ne izmišljamo vesti. Ne sedimo mi pa kažemo, ajde sad bi trebalo ovako postupati, sad bi trebalo onako postupati. Ono što umemo da uradimo, za razliku od ostale elite u Srbiji, pogotovo je po društvenim mrežama prepametne koji nas prozivaju kao da smo mi lekari. Da vam kažem, onu sposobnost koju imamo je da prepoznamo koji lekar govori stručno, argumentovano i koga treba slušati, a koji su u stvari nadrilekari koji samo šire paniku i propagandu preko Svetske zdravstvene organizacije i globalističkih medija kao što je CNN. Pa smo podelili ceo niz klipova lekara sa Stanforda, sa nemačkih klinika, sa važnih univerziteta koji jasno govore virus se ne prenosi vazduhom, virus se ne prenosi preko površina, pravili su istraživanje oko toga, virus se prenose zaraženi ljudi tako što preko tečnosti, odnosno kapljica, dolazi do usta i nosa i zbog toga je potrebno držati mere odstojanja i zbog toga je potrebno čuvati se i oni koji jesu zaraženi treba da ostanu kod kuće. DB je kazao da je način da se nosimo sa ovom krizom je da prvo zaštitimo stare i bolesne. To je negde oko 20% stanovništva, pošto to su ljudi koji imaju ozbiljne posledice od ovog virusa i koji uglavnom i umiru od posledica virusa. Pri čemu čak i ne znamo da li umiru od virusa ili umiru sa virusom. Razlika je ogromna i podaci nam govore i sve veći broj lekara na svetskom nivou govori o tome da je broj preminulih koji se koristi u medijima, posebno u Italiji, toliko naduvan da je van svake mere, gde se oni pacijenti za koje se otkrilo da imaju virus, u stvari su proglašeni kao da su umrli od virusa. A znamo i to da je velika nepreciznost tih tekstova, odnosno da preko pola njih, pogotovo oni koji dolaze iz Kine testova, daju pogrešne rezultate, odnosno pogrešno identifikuju da neko ima virus. Znači, ovo su sve neke stvari koje razumni političari treba da rade. Naš posao je da procenimo koji lekari govore istinu, da razgovaramo sa lekarima i da se obavestimo o tome da bi mogli onda da predložimo mere koje predlažemo. Znači, zaštititi stare i bolesne i njih staviti u izolaciju, ukinuti onda policijski čas, ljudi treba iz opreza i dalje da drže odstojanje, da se ne okupljaju u većim brojevima, znači to su dobre mere, treba i dalje da držimo zatvorene granice za strane državljane, ali ne za naše državljane. I da prekine histerija preko malih ekrana, gde predsednik SNS-a praktično danonoćno plaši građane sa tobože italijanskim scenarijom sa desetinama hiljada mrtvih, kako je rekao. A sve je sračunato u stvari da sakrije da je problem sa zarazom u stvari kreirao SNS u sezoni prikupljanja potpisa od 5. do 15. marta, kad su ljudi jedni preko drugih visili da bi dale potpise SNS-u, SPS-u, Šapiću, Šešelju, Poksu, Čomićki i Čanku i Zavetnicima, koji su skupili te potpise, u stvari svima je pomagao SNS, je da vam kažem, verovati da Srbija 21, u kojoj su Čomićka i Čanak, može u Lebanu da skupi 200 potpisa je zaista bi bila potpuno neverovatna. Znači, imamo prikrivanje odgovornosti, protivustavno uvedeno vanredno stanje, oko virusa je potreban oprez, potrebne su mere držanja odstojanja, ali ova panika i zatvaranje države će nas jako mnogo koštati. U ozbiljna vremena, u teška vremena, Srbiji su potrebni ozbiljni, odgovorni i trezveni ljudi koji su u stanju da procenje činjenice, koji koriste razum i ne služe se emocijama, panikom, histerijom i ne pokušavaju da zastraše građane Republike Srbije. Predsedniku SNS-a nećemo dozvoliti da laže građane Srbije i da pokuša da im proda priču kako je on tobože sa ovim svojim ludačkim merama zaštitio građane, inače bi bilo, kako on kaže, desetine hiljada mrtvi i treba da prestanemo da slušamo SZO nadrilekare kao što je epidemiolog Kon koji svakodnevno zastrašuje građane i izjavljuje najneverovatnije stvari, u stvari daje pokriće predsedniku SNS-a, a i SNS-ove lekare
koje prikazuju kao nezavisne stručnjake i u stvari političke izjave daju preko malih ekrana. Ludilo i histeriju moramo zaustaviti, građani osjećaju da nešto nije u redu, međutim i dalje ih je strah, i dalje nemaju dovoljno informacija, ne znaju kome da veruju, međutim kako vreme prolazi, sve više ljudi se budi i shvata da se radi o jednoj masovnoj zloupotrebi. DJB neće dozvoliti da ovo prođe tek tako i nastavit ćemo otvoreno da govorimo o ovome. Imamo i razum i odgovornost, baratamo činjenicama, razgovaramo sa lekarima, ne izmišljamo stvari i budimo građane Republike Srbije. I za kraj da ponovim još jednom, opozicija, opozicioni poslanici, koji su podlegli ovoj histeriji, koji su tražili da se još i ranije uvede vanredno stanje, koji bi radili isto što i Vučić, samo brže, jače i bolje. Ovo vreme je jedno vreme velikog testa za sve nas. Ova pandemija, histerija, u stvari pandemija histerije koja je proizvedena od velikih medija je i test inteligencije i test po kome će građani moći da vide ko zaista štiti njihove interese, a ko se koristi ovim da nekako prođe i provuče se, jer u suštini nemaju šta da kažu. Ovo je ozbiljno vreme, traži ozbiljne, odgovorne i trezvene ljude. Ukoliko imate neka pitanja, izvolite. Nema pitanja, da obavestim građane i da juče kada je došao poslanik Živković, stigli su i mediji zajedno sa njim. Na dnevne konferencije DJB ne dolaze mediji, tako da pozivam poslanika Živkovića da se svaki put pojavi posle nas na konferenciji za medije, kako bi se konačno i neki mediji, čija je uloga u svemu ovome skandalozna, u stvari privoleli da dođu na konferencije za medije i u stvari prenose građanima Srbije šta se dešava u Narodnoj skupštini. Hvala.